Inače smo juče u popodnevnim časovima dobili 45 žičanih kontejnera je stiglo, pa smo to od jutra se malo radovali i pogledali. U redu su, dakle, firma iz Niša preko javnih nabavki. Tako da je to bilo eto interesantno. Pre nego da krenemo u emisiju, stigla nam je i nova kosačica 300.000. Dakle, eto da ojačamo, da povećamo broj kosačica, da se nekako izborimo sa tom travom. To su dve lepe stvari od jutros. Kontejneri su, treba da stigne 90, dakle sada je stigla jedna polovina, za nekih 20 dana će još pola. To su ovi za plastiku. To je negde oko 800.000, da. Vi investirate vaše. Tako je, da, sve investicije su naše i to je to. I stalna naša težnja je da podignemo kvalitet naših usluga, to je pitanje da li ćemo u narednom periodu više moći, jer smo već negde blizu onog nekog maksimuma koji mi možemo da pružimo. Tu je svakako zanavljanje mehanizacije, rad na boljoj organizaciji, na usavršavanju i tako dalje. Dakle, to su neki opšti ciljevi koje mi imamo i koji su i zadati sada za ovaj četvrogodišnji period. Jedan deo će se od toga raditi u ovoj godini. Dakle, tu je za ovu godinu i valjda će to biti kraj, cilj da uđemo još u neka sela, dakle da proširimo našu delatnost, da dođemo do te pokrivenosti cele teritorije sa nekih 95%, što je dobro i što je retkost u Srbiji, da nivo higijene bude što bolji. Dobili smo krajem prošle godine još jednu čistilicu, dakle ona će tek ove godine ući u funkciju. Nadam se da će to povećati čistoću. O tom parku ćemo, malo kasnije da govorimo. Pokušavam sada da kažem koji su nam... Da izvučete one karakteristične. Koji su nam ciljevi i šta je važno. Dakle, da. To je cilj. Svakako da to ne možemo ostvariti bez te tehnike mehanizacije. I to su ciljevi koji moraju biti stalno pred nama i mi to radimo već, kažem, u tih proteklih 12, 13, 14 već godina. Dakle, stalno podizanje tog nivoa usluga. Ja sam ubeđen da smo podigli nivo usluga i da je higijena i lepota grada na nekom većem nivou, a sve se to može dešavati jedino kroz novu tehniku, novu mehanizaciju, pa je zato, pominjem, i to jeste... Da. Stalni neki naš cilj, radi se o vrlo skupim mašinama, dakle nije to tako jednostavno pa vi to kažete i onda to kupite, radi se o vrlo skupim mašinama, dakle jedan auto smećer je 10-12 miliona, ta auto čistilica je 11 i po skoro 12 miliona, dakle radi se o skupim mašinama i to je ovaj bio cilj, da svakako u ovoj godini uradimo još neki park, da probamo da parkove, mi ih imamo, ono prva, druga, treća zona, da stalno onu drugu zonu prebacujemo, da stalno ono idemo ligu više kao radnički. Da druga zona prebacuje da, u prvu. Da nam parkovi iz druge zone upadnu u prvu zonu, treća u drugu, da to izgleda lepše, jer je velika razlika u održavanju, dakle u načinu na koji se parkovi tretiraju i to je također cilj.